Tiho! Čekajte, ja ću vam dati znak. Pa kažem, prijatelj, ne. Drugo. Drugari, je li to istina? Drugari, je li to istina? Ne, ne, kažu deca. Ti pitaš deca. Ovo je slavno, deca ne kažu. Kažu, verujem, igrao sam to, ako su govorili da ti sedme reći ti sad. Da li ne, je li u ovoj kući živi još neko? Mi smo upravo završili, čini mi se da je našu 28. probu i onako ulazimo u sam finiš procesa rada na ovoj predstavi. Veoma važna proba je bila večeras i nimalo laka za njih, a to su promene, čuvene promene između činova. Dakle, imamo tri čina i scenografija se menja na kraju prvog i na kraju drugog čina, tako da oni to sve rade sami i onda je bilo potreban ozbiljan nivo koncentracije na današnjoj probi, da oni to sve uvežbaju i da urade tačno, precizno. Disciplina je trebalo da bude na vrlo visokom nivou i ja mogu da kažem da sam zadovoljan kako to za sada ide. Ostaje nam još posljednji taj song da se izrežira i to je to. Onda ulazimo u probe na kojima se odvijaju progoni, a to je prolazak celokupne predstave od početka do kraja. Radimo samo vikendom sada u martu zbog nekih mojih obaveza koje imam u Beogradu, tako da paralelno radimo vikendima, dakle i subotom i nedeljom, i kostimske probe i koreografske probe i ove tehničke, a kažem, vrlo ubrzo ulazimo u te progone koje su zapravo generalne probe pred samu premijeru. Sve smo bliži našem timu. Meni je velika čast što igram tu ulogu i sviđa mi se, jel imam priliku da igram naslovnu ulogu i to mi se nikad do sad nije desilo, pa tako da sam ponosna na to. Nikola je super učitelj, voli da budemo profesionalci, zato stalno se trudi da nas nauči što više može. Mnogo sam srećan što je meni moj nastavnik dodelio tu ulogu princa. Polako puštaš ruku, polako, tapšete, aplaudirate, idete. A evo sada već druga predstava u mojoj režiji, posle Veštice na sudu koja se uspešno igra, već evo treću pozorišnu sezonu. Sada pred petrovačku publiku donosimo jednu onako opšte poznatu bajku, u pitanju je Pepeljuga, ali ovoga puta ispričana na nešto drugačiji način. Kada sam ja bio u njihovoj koži, upravo sam, isto sam igrao u ovoj predstavi, ulogu princa, 2007. godine, tako da mene onako jedan poseban sentiment veže i za ovaj tekst i za ovu celu predstavu, ali pošto je 20 godina ove godine od premijere prve verzije koju je režirala Dragana Mrkić te davne, sada 2003. godine, ja sam poželeo da, dakle, ponovo nekim novim generacijama predstavimo ovu priču i ova treća verzija ovog teksta je onako počela da se rađa u onom trenutku kada sam ja se malo odmakao od tog sentimenta i od tih nekih emotivnih pogleda i vezivanja na te neke prethodne verzije i zapravo shvatio da neću da restauriram neku prošlu predstavu, nego da napravimo jednu potpuno novu. I zaista u tom pogledu Pepeljuga je ovog puta sa više glumaca na sceni, ukupno njih 19-oro, što mislim da je neki rekord ovog pozorišta i ove scene. Dopisali smo tu uloge jer u ovoj predstavi igraju svi koji su ostali, koji su istrajali i koji nisu otišli dalje na školovanje, svi koji su završili školu glume, dakle to su dve moje generacije. Tako da, eto, imamo tu još adjutanata, imamo neke devojke na balu, scene su masovnije, songovi su stari, fantastični songovi grupe Zana, koristimo ih i 20 godina kasnije, ali smo uradili neke koreografije bogate. Ja volim da u svojim predstavama koje režiram obratim pažnju i na taj scenski pokret, odnosno na taj koreografisan pokret, tako da u mnogome to
drugačije od onoga što je nekada bilo, što je sjajno. U školu Gruno počela sam da idem od 2021. godine. Imali smo javni čas i nastupila je ova predstava i sada igramo svi u njoj. Ta uloga je dosta nadogradiva, pošto su one dosta divlje i tako sve dosta su zanimljive, tako da može dosta stvari da se ubaci i onda je svaki put drugačija malo i svaki put zanimljivija i što više sam slobodna, sve bolje i bolje izgleda i mislim da ovo jeste bila možda najbolja uloga od onoga što je bilo u tekstu za mene, tako da Nikola je napravio dobar izbor. Svaki dan nešto novo naučimo. Ima dosta strpljenja da odgovori na sva naša pitanja. Na primjer, evo konkretno mi je to palo na pamet. Danas svi dolazimo na probu, zašto nije pravo gledao? Zašto nije pravo gledao? Ne može pravo gledao na sceni, zato što onda će svetlo smetati. Odsjej, da. I dobro, zna da bude malo strožiji kad mi preteramo, ali druge nema tu zato što onda ćemo da pravimo haos. Imam utisak pozorište do sad ne bi postojalo, srušili bi ga do temelja da nema te strogoće, tako da dobro. Svi igrate 1, 2, 1, 2, 1 i širite, 1, 2, isto. Oni su deca, svi su osnovnoškolskog uzrasta i potpuno je priroda, znate, zabrinuo bih se kad bi bilo drugačije. Na meni je da se ja izborim sa svima njima, nije lako, mnogo ih je zaista. Kažem, ja sam po toj prvobitnoj verziji mogao da doberem njih 6 do 8, da uradimo koliko uloga i nosi taj originalna verzija tog teksta. Međutim, ja sam odlučio nekako da ih sve uključim, mislim da to zaslužuju svojim radom i svojim trudom u školi glume i divnim javnim časovima koje su imale obe generacije, tako da, eto, kako bi i te scene na balu izgledale masovnije, verodostojnije na kraju krajeva, ja sam poželeo da to onako bude svojevrsni mali spektakl i sada nema nam drugi nego da budemo dobri. Salazim se okej, jer tako stečem neko novo znanje o kojem nikad nisam znao i nekako mi je to lakše sada. Pre nisam znao da ću uopšte i da igram ovu ulogu dok nisam došao u školu glume i počeo sam 2021. na prvoj audiciji i tako se počelo posle prvog javnog časa. Evo, stigli smo do ovoga. Ja igram Devojku na balu, utisci da sam oduševljena što mi je učitelj dao tu ulogu jeste da ništa ne govorimo, ali što treba da se radi jeste da nemamo tekst, ali treba da se više glumi ako nemaš tekst. Znači još pun kruk, Premijerno imamo i tu jednu privilegiju i čast da će ova predstava biti prva dečija predstava koja će nastupiti na Gulinim danima u pratećem programu posljednjeg dana, to je subota, 1. april, od 13 časova imat će petoročka publika priliku da pogleda premijerno izvođenje ove naše predstave. Dakle, nije šala.